U dom učenika Mlekarske škole smešteno je 50 učenika i 12 studenata. Kapacitet doma je 90 mesta. Učenici rade po kombinovanom modelu. U domu, da kažemo, isto da imaju specifične uslove i specijalne uslove sa veoma izraženom higijenom, povećanim navikama higijenskim. Tako da zaista na sve smo obraćali pažnju. Konstantna dezinfekcija, uticanje na edukativni deo, na učenike, stanare doma. Tako da možemo biti zadovoljni. Jedno od stručnih uputstava ministarstva je bilo i to da u domu ne sme boraviti više od 50% učenika u odnosu na kapacitet ustanove. Pod većih domova koji su, što bi rekli, full, koji imaju čak i listu čekanja učenika, je to problem. Kod nas, nažalost, nije. Mi nismo imali pun kapacitet u domu, znači 50 mesta, međutim svakako u svakom trenutku neko od učenika odlazi kući, pošto je u pitanju online ili kombinovana nastava, tako da mi taj problem nismo imali, praktično smo uvek bili u situaciji da možemo da ispoštujemo to uputstvo, da imamo manje od 50% učenika, odnosno stanara u svakom trenutku u domu. Izmenjen je i rad sekcija koje su imali učenici i stanari doma. Đaci su zadovoljni uslovima smeštaja i dodatnim sadržajima koji su im obezbeđeni tokom boravka u domu. Ja sam prva godina i smeštaj je dobar. Imamo i sa kim da popričamo, imamo i gde da učimo i sve. Dve drugarice iz Knjaževca i ovde sam našla puno drugara. Imamo dodatne aktivnosti, na primjer imamo stoni tenis, imamo i mesto gde ima, u celom domu ima internet, imamo kompjutere gde možemo da nađemo nešto iz gradiva ili da igramo igrice. Ja sam sad treća godina u domu, ranije je bilo malo lakše zbog ove situacije, sad je malo teže, ali sve u svemu super. Još nema informacija hoće li ove godine biti održana domijada, odnosno takmičenje učenika iz različitih oblasti. Se tiče takmičenja, mi imamo tradicionalno takmičenje, to su susreti domova svake godine. Ove godine još uvek ne znamo, prošle godine nije bilo, ove godine da li će biti ili neće biti. Nadamo se da budu, spremamo se, pripremamo se za takmičenje, pogotovo oni sportovi u kojima postoje distanca, koji su po preporuci ministarstva i kriznog štaba mogu se održavati. Tu aktivno radimo, pripremamo se, pa vidjet ćemo kakva će biti situacija. Smeštaj u domu učenika košta 5.500 dinara, a uključena su 3 obroka. Za učenike slabijeg materijalnog statusa škola je obezbedila besplatan prevoz do kuće. S obzirom na kombinovani model nastave, dani koje učenik ne provede u domu neće biti naplaćeni.